ja znam, jedini grad na svetu koji se prostire na dva kontinenta je Istanbul. Ja sam sad u Evropi, a ono tamo je Azija. Ovaj most ovde spaja Evropu i Aziju. I to je Istanbul. Kada god krenem na put, ja ogladnem. A ako još putujem avionom, moj apetit počne da vodi život sam za sebe. S druge strane, u poslednje vreme, kada putujem, znam da me na kraju puta čeka neki dobar specijalitet. Tako je i bilo, avion je naravno kasnio, a moj apetit krenuo u pobunu. Ali spas je stigao u vidu lahmacuna, tradicionalnog turskog specijaliteta, čim sam došao u Istanbul. I ja danas pravim lahmacun, jer me onomad spasao gladi. Hadži Bozan Oğulları je ovaj gospodin ovde. On je osnivač jedne velike ugostiteljske imperije. Njegov sin je nastavio tradiciju, a trenutni vlasnik je njegov unuk koji sa mnogobrojnom familijom vodi ovaj posao. Istanbul je veliki grad i u njemu su i restorani veliki. Ovaj ovde prima 700 ljudi, a ono što mene zanima, kako izgleda kuhinja u kojoj se sprema hrana za 700 ljudi. A poneki dođu i za ponet. Pa da vidim. Za početak, ovde imam pola kilograma brašna, nešto što liči na kapućino, a nije. Kvasac sam rastopio u 2,5 deci tople vode, dodao malo šećera i soli, sačekao par minuta i to je to. Treba mi još malo ulja, otprilike jedna kašika i mogu da krenem da mesim testo za lahmacun. Na meru, od pola kilograma brašna, obično u startu koristim 2,5 deci vode. Ali mi uvek treba malo više, što je i sada slučaj. Tako da ću najverovatnije iskoristiti nešto malo više od 3 deci. Jer testo treba da bude mekano, da se ne lepi i na kraju krajeva treba da naraste. Testo za lahmacun sam zamesio, treba da ga ostavim pola sata da naraste, ali za to vreme ja pravim fil. Za početak mi treba malo margarina, 40 grama. I nešto povrće. Za ovaj moj lahmacun iskoristit ću mešavinu za rusku salatu, tako da pravim turski specijalitet sa ruskom mešavinom povrće. Baš po mom ukusu. Prilike pola ovog pakovanja mi je dovoljno i sotirat ću ga jedno desetak minuta. A za to vreme pravim glavni deo fila. Za fil mi je potrebno pola kilograma mlevenog junećeg mesa, dve paprike babure, glavica crnog luka koji sam pripremio unapred, jedna limenka paradajz pelata i dosta peršuna. Papriku ću naravno prvo oprati. Pre nego što se pozabavim paprikama, začinit ću povrće, naravno so i sveže mleveni biber. Soli oko pola kašičice, bibera po ukusu. Povrće je gotovo, a sad paprika. U ovoj fazi potrebno mi je samo pola paprike, jedne i druge. Papriku moram sitno da isečem, doduše ne moram mnogo da se trudim, jer svakako svi sastojci za fil za lahmacun idu kasnije u blender, što me dovodi do toga šta je uopšte lahmacun.
Ime je arapskog porekla i znači hleb. Lah znači hleb, a mađun je preliv od mesa koji se stavlja na taj hleb, odnosno na to testo, i vrlo podsjeća na picu. Međutim, nije baš isto i šef Ergun će da mi pokaže šta ide u taj fil i kako se to zaista pravi. Please, šef. Paprika. Luk. Paradajz. Svo ovo povrće ima fantastičan ukus, fantastičnu aromu, čista priroda, zelena paprika. Sve ima i ukus, i miris, i boju, baš onako kako treba da ima. I naravno peršun. Dosta peršuna. Ovde ima svega osim mesa, a imam i meso. Pola kilograma junećeg mlevenog. Kako se pravi fil za lahmađun? Meso je tu, paprika je tu, povrće je tu, luk i luk. Krupno sečem, stavljam u istu činiju i na kraju paradajz pelet. Sada od svih ovih sastojaka pravim smesu koju ću kasnije u blenderu učiniti onako finu. Ličit će na paštetu. Vreme je i za začine. So i biber standardno. Dve kašičice soli. Biber po ukusu. I malo origana. Jedna kašičica origana. U ovu smesu treba još da dodam i peršun, ali to ću naknadno uraditi. Sada mi je potreban blender. Turci inače sa poreklom lahmađuna nemaju nikakav problem, jer ga prave dovoljno dugo i veoma dobro, tako da ga oni smatraju svojim nacionalnim jelom, a turisti koji se vrlo često sreću sa lahmađunom, jer je on neka vrsta ulične hrane, ga zovu i turska pizza. Sličnost postoji, pošto je testo za lahmađun praktično identično testu za pizzu. I evo, ovo je tekstura koju sam želeo da dobijem. Ima tu i par krupnijih komada, ali to je potpuno u redu. To će samo dodati na kvalitetu ovog mom lahmađuna. I sada nastavljam dok god imam ovog fila. I u poslednjoj turi dodajem peršun. Ovde imam skoro celu vezu praktično. Uzet ću još malo u blender i sa ostatkom fila završavam ovaj deo posla. Pošto sam peršun stavio tek u poslednjoj turi, ovu smesu moram sad dobro da promešam da bi imao peršun svuda. I evo, fil je gotov. Vreme je da proverim da li je testo naraslo, a siguran sam da jeste. Testo je upravo onako kako sam želeo, a moram da uključim i rernu da se greje, jer je temperatura koja mi je potrebna 250 stepeni. Sada moram da premesim testo, malo ću da obrašnjavim radnu površinu. Formiram jufku koju delim na 8 jednakih delova. Od svakog od ovih komada pravim jednu manju jufku, a od svake jufke jedan lahmađun. Lahmađun sam potpuno slučajno prvi put probao u restoranu Hadži Bozum u Istanbulu. Kažem slučajno, zato što sam došao da vidim kako se prave neka druga jela, odnosno kako se prave içli ćufte. I sve je išlo po planu, içli ćufte su napravljene i evo ga. Küfte, içli küfte. I pojedene, ali sam zato u kuhinji primetio veliku peć na drva gde se peku neverovatne količine hleba. Hleb se inače zove pide. Morao sam da vidim šta se dešava, hleb volim. A tamo, pored pidea, prave i lahmađun. Šefa sam zamolio da mi pokaže o čemu se radi, kako se pravi. Ja sam, naravno, veliki ljubitelj hleba. Morao sam da vidim šta se dešava.
Na kraju mi je šef i pokazao šta je i kako se pravi lahmađun, a kada sam ga probao, odmah je našao svoje mesto u mojoj maloj svesti sa receptima. Tako da ga ja danas pravim po receptu, nešto izmenjenom. Imao sam dosta sreće da baš tu probam lahmađun, jer restoran je počeo kao pekara. Naime, deda trenutnih vlasnika restorana je pre 70 godina otvorio pekaru i pravio pide, odnosno hleb, lepinju i baš lahmađun. Što će reći da sam bio na pravom mestu da prvi put probam lahmađun. Lahmađun, za razliku od pice, nije okrugao. On treba da bude ovako duguljast i ovalnog oblika, a testo treba da bude što tanje. U stvari, pravim hrskavu koricu od testa. Sada je mekano, bit će hrskavo kada se bude ispeklo. Nekada se sve ovo radilo ručno, sada, pošto moraju mnogo lahmađuna da naprave, imaju mašinu i sve ide mnogo brže, ali se zato ukus nije ništa promenio. Opet dobro podmazana mašina, sve funkcioniše kao sad. I vreme je da nafilujem ove moje lahmađune. Dobija se ova smesa sa kojom se prekriva površina lahmađuna, odnosno jela koji ovde, da bi turistima bilo lakše, zovu turska pizza. Tu i tamo imam neko krupno parče povrća, kao što sam i želeo, a debljina fila treba da bude par milimetara i pokrivam celu površinu testa, ne ostavlja se po rubovima prazno kao kad se pravi pizza. Stepeni na 10 do 15 minuta. Ja imam dva pleha, tako da ću taman naizmenično. Dok jedan pripremam, drugi se peče i bit ću brzo gotov. I evo, poslednja dva lahmađuna pečeni baš kako treba i preliv. A dok se lahmađun hladi, ja ću brzinski da napravim preliv za lahmađun, 200 g milerama i oko 2 deci pavlake za kuvanje. So, naravno, otprilike pola kašičice bibera po ukusu i suvog belog luka, otprilike isto pola kašičice. U Turskoj svaki restoran koji pravi lahmađun i drži do sebe i kvaliteta ima pećna drva. Ja nemam ni drva, a nemam ni peć, ali nemam ni restoran. Ali ipak držim do sebe i znam da mogu da napravim pristojan lahmađun i u svojoj kuhinji. Lahmađun, turska pizza. Za 8 osoba, testo, 500 g brašna, 2,5 dl vode, pola kesice suvog kvasca, kašičica soli, pola kašičice šećera, kašika ulja, fil, 500 g mlevenog junećeg mesa, 2 paprike babure, glavica luka, 400 g paradajz pelata, veza svežeg peršuna, 200 g smrznutog povrća, 40 g margarina, 2 kašičice soli, biber po ukusu, kašičica sušenog origana, preliv, 200 g milerama, 2 dl pavlake za kuvanje, pola kašičice soli, biber po ukusu, pola kašičice suvog belog luka. Lahmađun dolazi u više dimenzija, ima ih manjih, ima ih većih. Malo čas sam video kako ove velike presavijaju na pola, stavljaju kutije, zaponeti što se kaže, ali ukus je zaista fenomenalan. Odavno nisam probao nešto ovako dobro. Čao se, Đan. Ima povrće, ima mesa. Savršeno.
Pripremite se za novo putovanje sa Lepim brkom, koje sljedeće nedelje kreće iz vaše kuhinje. Ko te pita kao Panta pitu? U stvari, pre će biti kao Brka Banicu.